Melissa. Surprise, iznena genija. Samo da vidimo, ja i dalje nisam ovo shvatila kako najbolje. I šta li ćemo se potruditi da ih nekako dogoremo ovde. Nadam se da vam se sviđaju. Kako mi se ne sviđaju? I zdravlje da koristite. To sam ne nisam ovo ne radim, ne znam mislila. She doesn't push anymore. Ne morate više, kada ne moraš više tatko da guraš sada, možeš lepo da se drži i ti da se voziš sa tatko. Da možda i ti zajedno biti? Da. Zajedno da petate. Hvala, mislim šta da kažem. Ovo je stvarno ispalo, mislim. Hvala ti puno. Puno ti hvala. Thank you. Hvala vam. Longer shake, longer shake with him. Shake him. Ovo su iz organizacije 28. jun naši donatori širom dijaspore obezbedili kolica i još neke neophodne stvari za ovu porodicu divnu. Želim ovim putem da se zahvalimo svima u Australiji, Kanadi, Americi, na Novom Zelandu i u Dohi takođe koji su videli Adamovu sliku i odlučili da pomognu ovoj porodici. Hvala svima, znači koji su izašli u susret. Ovo mi mnogo znači, znači mi. Znači ne mogu da ne znam šta da kažem, stvarno. Ništa ne trebate, kažete samo da mi znamo da možete sada malo lakše da idete na pecanje i. Kako hoćeš? Dobro se će opet. Da, ne bi. Jel' pravimo dobro se. Premjestit ću je pratiti. Da. Ajde polako. Evo i ja ću. Moje kolice jesu. Hvala Bogu. Da jesu. Evo i pojas. Pošao sam sa suprugom i sa ćerkicom na pecanje. Supruga je otišla kupi do prodavnice grickalice neke da bi pored reke grickali i da bi se malo ono, što kažu, opustili. Dokle ćerkica, ona voli, ona je moja mezimica i ona voli da me gurka tako, voli da na neku ruku i da bude sigurno tako pozadi. Gurala me, gurao sam se malo ja, malo ona i tako Adam ne ilazi, nudi prevoz. Razumem čoveka šta hoće, ali džabe kad ne pričam engleski. Nisam navikao na tako nešto stvarno. Evo, znači, sad će godinu dana kako sam se vratio sa rehabilitacije i to. Redovno tako siđemo do dole, do magistrale i tako idemo, ali nije se desilo niko još da stane. Znači, do Adama, sad kad je. U prvom mahu nisam ni znao ko je. Dok mi poslije kolega tu nije rekao ko je. Mislim, nebitno ko je, ali ispao je čovjek, malo je takvih ljudi. Mislim, koji će da. Just pay for da stanu, da, uopšte. Da, Adam kaže da je to samo za ono kada budete u mogućnosti da i vi takođe i vaša porodica pomognete nekome. To je jedina njegova želja sada. Uvek to ima. Always. Bravo. Moraš da mi preneseš velike pozdrave za Saleta. Big hello to Salet. I'm gonna try to call him. Da ga zove. Radonjić Svedojica, Adam je kod mene. Pa sam želeo sam da te čujem. Baš mi je drago da nekoga sam upoznao od košarkaša jer reprezentaciju pratim non stop. Pazimo Adama, tu je, neće da ga izgubimo nigde. Hvala puno na dresovima i na trenerci i na ovom. Pozdrav Sale. Jer ovo ja sam smatrao slučajnost, čovjek baš da nađe tako na magistrali, da stane i da se ovo sve izdešava, ne znam šta reći, mislim, stvarno, pa ne znam kako opisati, sreća, mislim, ovako nešto ima da mi olakša život puno, i meni i mojim članovima porodice, suprugi, dječici naravno. Mislim, šta reći, srećan, prepun sreće, stvarno. Ne, nisam znao, nisam i pretpostavljao. Rekli su mi samo da će doći Adam sa humanitarnom organizacijom 28. jun.
pitali su me, preko prijatelja smo se čuli, da li mi nešto treba, ako ne treba ništa, šta čovjek da dođe, stvarno, šta mi treba, mislim. Mi se već spremate da pravite sami koliko. Da, ja sam to polako pripremao, nešto, razmišljao sam, eto, malo da se uposlim i nešto, da probam nešto na neki benzinski pogon, nešto da bi, da, šta, što bi moglo da me, da funkcioniš uz ovo brdo, jer ipak je ovo visoko. Ne, nisam znao, nisam im prepostavljao. Rekli su mi samo da će doći Adam sa humanitarnom organizacijom 28 milijun. Pitali su me, preko prijatelja smo se čuli, da li mi nešto treba, ako ne treba ništa, šta čovjek da dođe, stvarno, šta mi treba, mislim. Mi se već spremate da pravite sami koliko. Da, ja sam to polako pripremao, nešto, razmišljao sam, eto, malo da se uposlim i nešto, da probam nešto na neki benzinski pogon, nešto da bi, da, šta, što bi moglo da me, da funkcioniš uz ovo brdo, jer ipak je ovo visoko. Ne odustajemo, želje i dalje smatram da ima šanse i borit ću se to bez daljnjeg. Drago mi je što sam ostao živ, što sam živ ostao da ovoj dečici, da ih posavjetujem i što mogu još da ih pomognem ovako, pričom i ovo. Kako ste se povredili? Pa eto, vraćao sam se tog jutra, to je bilo Mladenac praznik, znaš. Trebali smo ja i supruga da odemo do manastira, međutim, tu kad sam se kretao i trebao bi da skrenem blizu da krenem gore, jedna mačka izleti tu ispred samog motora, ispred samog točka, i ja refleksno u desnu stranu cimnem prednji točak. Tu je kraj puta bio u travi kamen, kog ja nisam video i zakačio je skuter za taj kamen i ja sam odleteo. Probudio sam se poslije, video sam kolegu na magistrali koji je pozvao hitnu pomoć. Ja se poslije toga svega donekle sećam do Kraljeva. Nadamo se da će to krene jednog dana i da ne odustajemo.